za svoj priču. Ovo je kao serija. Mnogo smo popularni napolje. Da. Svako za sebe. Da. Svako pravi svoju priču i za stolom se sve dešava. Ali i van stola, veliki grad. Da. Možda odiš u kafić. Sediš tamo mi pričamo, jer ti smo u tom momentu bitni, kako to objasniti? Da, da. Odeš s njom, ovde sediš u pričate vašu priču. Znači ovde se sve snim, 24 sati ide live. Nije kao tamo. Imamo. Reci da nema veze. Imamo mi za ploče. Koliko ćeš reći da ti staje? Hoću, ja slatko ti je. Dve kašičice. A kako je? Mi kupujemo sami, sutra kupujemo. Vidjet ćeš polako, objasnit ćemo ti sve. Hoću. Vane, možda mi si da mi staviš, pa ću ja posle da pojedem. Hoću. A vi ste malo to dobili, tako? Ličite zbog toga. Ja sad sam u slučaju. A dobro, čuvaj se ako pali se, ne volim stresovi da se nerviraš. Odakle ti dobro? Ja sam iz Svilanjca. Možda znaš šta je. Da, da, da. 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 Hoću kad mi donesu. Pa da. I čekaj, sredo imate samo žovku moza jedno. A ovako vam ne puštio muziku, ne? Pa, kad je tako nešto, kad je, evo, noćas je bilo, pošto je bila nova godina, pa smo slavili. A mi možda ovako sa ukoncem, ne? Nije, lepo ti, lepo ti. A ovo šta je ovde? Gle, osnova. A kako sad delimo te pare, znam, nema za hranu? Vidjet ćeš, ko je vođa, on će podeliti pare svakome koliko... I sad svako kupuje za sebe, ili? Da, svako kupuje za sebe, ali vidjet ćeš. A kako ti sa 4000 da preživaš sve u nedelju, žene? Pa šta, ne možeš ni kako. A je li jeftinije tamo nego u... Ne, sve je na polju. Može, nije jeftinije nego na polju. Pa da li da kupiš cigarete, da li da kupiš vež, da li da kupiš... Napadao svih, 7 metara tuge za noć.